I mafija, ekstazi kompanija, Escobar kartel i doz je manijak, a po kraju neka četa interventa i nikad ne zna šta te čeka pa se zenta. Šarmando i Nenadić znaju tamnu stranu, a tu je i Marić da skloni svaku barabu. Ajmo da vidimo šta radi Lukenzi, red za komande nikad nije bio anti. Svakog dana ubistva Meksikanci srednji prst, u novinama ubije mafija što je Balkan News. RM, MM, tek PM1, LS13, MS13, GSF, metla. Oni dolaze s mančetama, idu vam za petama, traže po gradu da razgovaraju sa metama. Retar da molim da sklonite u stranu, oni nisu pri sebi, pucaju na svaku barabu. Ekstazi mafija, restauracija, akcija, nađi ga, po gradu gazi ga, ali brzo beži, ide interventna. Viđe na vestima da velika je šteta. Ekstazi mafija, restauracija, akcija, nađi ga, po gradu gazi ga, ali brzo beži, ide interventna. Viđe na vestima da velika je šteta. 2,5 godine penjemo se na tron, gradimo ime da se zna ko je ko. Ekstazi, konzervacija, prava satisfakcija, da odemo odavde možda kreće racija. Akcija iz džepa viri mi novčanica, čekaj da dođe dosta, vidiš da li je manijak. Izrati ga, vadi pištolj, ide gang bang. On je u fazonu, više je crnački sleng. Bengele, bengele, možda vam idu čengele, možda rengenje, možda peder je, ekser je. Sada ide ovde pravo zakucavanje, ako se predaš možda je samo ranjavanje. Ovo ti je bio kratki reprezent, ako želiš pridruži se, dođi u naš svet. Ako si dobar naravno mi bacit ćemo pet, ali ako zajebeš stvari više nema red carpet. Ekstazi mafija, restauracija, akcija, nađi ga, po gradu gazi ga, ali brzo beži, ide interventna. Biće na vestima da velika je šteta. Ekstazi mafija, restauracija, akcija, nađi ga, po gradu gazi ga, ali brzo beži, ide interventna. Biće na vestima da velika je šteta.